I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što možete vidite, snimamo komentare. Pa, koliko vas ima nikad neću znati. Ja sam čovek koji najbolje rime će dati. Pre samog klipa, zapratite me na Instagramu. Evo vam to ovdje. I subscribe-te se na kanal, lajkujte video, kliknite zvon. Ovo je serijal koji sam započeo još baš davno, znači davno. Sada ću vam tačno pokazati kada. Dakle, u pitanju je serijal koji sam ja započeo ovdje pre 3 godine. I snimao sam još jedno čitanje komentara. I poslije toga ništa. Znači, manje više se bukvalno ne obaziram na takve stvari. Međutim, idemo da vidimo kako izgledaju moji komentari, budući da ih većinu skoro pa ni ne čitam. Evo, neće biti samo hate komentari, ovo će biti generalno komentari, čitamo komentare. Tako da, otvaramo YouTube studio, idemo u sekciju komentari. Goldenito diss track. U pitanju je pesma koju sam ja napravio pre, sad ću vam tačno reći koliko, 2017. Znam da je bila negde ono kao leto, možda jesen, zima skoro, da, znači, ali bi leto, jesen, znači 25. novembar 2017. godine. To je bilo prije 3 godine i 4 mjeseca, otprilike. Znate da vi kako izgledaju ove komentari? Pa idemo da vidimo. Otvaramo komentare na tom klipu. Idemo od najpopularnijih komentara. Ovo je kad roditelji ne tuku svoju decu. Glas ti je kao da si šmrkao kokain 3 dana. Mislim, ja sam u ovom klipu ovdje imao 11 godina, skoro, znači punim 12. Kakav glas ja treba da imam da sa 12 godina, znači to može neko mi kaže, pošto ja eto, bukvalno ne znam kakav glas ja to treba da imam. I generalno kontaš, mislim, ako je mislio ono kao da je loša produkcija, to jeste, ali kao to nije stvar zbog koje ćeš da me hejtuješ. Sam sam uzeo sa 12 godina napravio neku pesmu, to je ono... Kido ćuti pre 5 dana je prošlo, od kada je napisan komentar, Kido ćuti. Znači prošlo je 3 godine i 4 mjeseca od objavljivanja Goldenito diss tracka, koji pritom u opisu, ovo je čista sprdnja i nema potrebe za ljutnjom. Volim da gledam Goldenito vide i nije hejt, sve je šala. Ali nisam ja to samo u opisu napisao i u komentaru. Znači, bukvalno u samoj pesmi, u tekstu, samo da nađem gdje je taj tekst. Evo, ovo je šala, brate, Goldenito. Ako gledaš, možda slučajno slušaš Despacito, to je samo zbog rime. Ali ovo je šala, brate, Goldenito. Znači, bukvalno u tekstu pesme naglasim da je šala i ljudi misle ja stvarno hejtujem tog lika. Inače, taj klip je u live-u share-ovo Goldenito, kada live-ovo je sa Fortijem. Moj drugar je bukvalno kao slao mu, Goldenito pogleda ovo. I lik je kao, da, vidio sam ja taj diss track, super je, ali kao neću praviti reakciju. Evo ga ovaj Mihac. Super je taj diss track na mene, ali neću da pravim reakcije. I on je u live-u to share-ovo, ta Goldenito diss track je možda imao tipa 200 pregleda pre live-a i lik me zove bukvalno ono u 12 uveče me zove, kaže, brate, Goldenito diss track sad raste kao ono, odjednom sam imao pregleda, ono, znači, tačnije ono kao tipa, ako ima 200 pregleda, kroz pola sata od njegovog live-a ima 1200 pregleda, što je meni bilo nezamislivo da ti za pola sata dobiš 1000 pregleda. Danas ovaj Goldenito diss track ima 27.000 pregleda i dalje ljudi komentarišu, i dalje slušaju, gledaju i iskače im u recommended, što je meni nejasno, bukvalno. 28.000 pregleda skoro ima klip, ali ljudi dalje to pjevaju pre mjesec dana, dobra pesma, hvala. Evo, nećemo davati, pošto je već realno. Tekst je ok, sad još flow, činjenica, jako ti dobar diss track, mislim nije, ali ono, hvala. Rešili smo te Mihac, 1.000.000 dislajkova, 532 lajka, da, 659 lajkova, 1300 dislajkova. Koliko? Zašto hejtuješ Goldenita? Možda zato što je bolji od tebe. On ima 1000 i više, a ti 0 subova. Ja bukvalno mislim da se lik zajebava. 436.000, znači ono... I pre mjesec dana lik napiše on ima 1000 i više, a ti 0 subova. To ja mislim da je spradnja ili neko baš ono... Teško dete. Super klip, brate, ne uzemne reklame, hvala. Konačno da je neko video taj video, pošto ima jako ono
dobru pouku, ali 1,20, ovo je bilo toliko loše. Spot -0. -0 ne može biti negativan broj, 0 je neutralan broj da kažem, to jest 0 ne može biti, nemaš -0, postoji samo 0. 0 nema sebi suprotan broj, koliko ja znam matematiku. Tekst -100. I kad se već prezivaš Obradović, onda se obraduj 1200 dislajkova. Kakve veze imamo moje prezime sa životom ovde? Komplikacija, ja zaboravio na tu pesmu. Tu si imao, to je leto 2018. recimo, da. Znači tu sam imao napunjeni 12, znači 12 i 2 meseca. Nikakvo ime, koristiš autotune. Idemo dalje. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se svidio. Ovo je čisto bilo da malo zađemo u komentare na mom YouTube kanalu, pošto nismo radili jedno 3 godine sigurno. Tako da, to je to. Do tada, ostanite živi i zdravi u današnjim vremenima. Vidimo se, ćao. Ej, previše pretnji, previše straha, previše snanja, ne više daha, previše fora, previše bola. Rekli su pametni ravno je gore od svega ovog, šta mi draže od svega ovog. Šta da kažem od proslavih dilova, lepim kolaže dok sve to kome ne samo laže.